Imate probleme sa pacovima i sa... Pa pacovi tu ima, pacovi otprilike po 2 kg komad, kozec, ima i zvinjeljeti, ima i misovi, ima i svašta. Jeste, međutim, jako je ovde živiti teško, jeste, na ovaj kraj, jer vidite kakve kuće su male, džubre, nehigijena, to stvarno jeste. A ste vi zaposleni? Ne, ja sam penzioner. A gde ste radili? Radio sam u ovaj... Dobro, ja nisam nigde radio, ja sam učio školu neku i tako dalje. Pa kako ste penzioner? Pa ja sam penzioner, neki veliki drmr. A zašto je sladak? Što sladak? Jeben ti iruda jarca, ti jeben iruda jarca, ovo cukar. Ljubo, vi ste cukar stavili, kažu. Cukar? Sladak je. Ko je cukar stavi? Cukar. Stavi mi cukar. Evo ti su ovo. Ma. Evo sol, Boga. Sol je to. Nema. Cukar. E, cukar. Je, Boga. Prva niru da jarca. E, pa reka sam, zna sam točno da će nešto napraviti. Točno sam zna. A vi to piše? Što piše? A što ga unutra ima? A mi je otvoren, zatvoren je bio. Zatvoren je bio, je, Boga. No, ma nije, vrag da je cukar, čekaj. Ne mišan, je, Boga. Bo me cukar, Ljubo, cukar je, ozbiljno. Jeba ga, Bo. Oj, mene. Ja je sve na tvoju dušu. Pa što sada? Pa što ši cukar sad? Ne cukar, iste neke solta. Cukar preko, preko cukra sol stavlja. Jebam, Bo, ma te bi je zatvore, odvore. Pa bi je zatvore, jebate on, šta me zajebam. Pa evo ti ga, kušaj ga, el cukar. Kušaj ga ti. Kušaj. Pa se ja kušam. Što ima ovde? Što ga je Ljubo pakira, bogati. Šta? Pa neće ga pakirao, jebom. Jebam ti, jebom da ja. Sad ga bac, čak. Bac, bac, čak, brak. Čulani. Ljubo, bez kome se ne ide, nek ne idu. Hoće ja klad drugog onda? Pa drugog. Ajde, to ću sad sad drugog. Ljubo, bez kome se ne ide, nek ne idu. Kako je? Da, sol staviš i gotovo je. Sol na ovo staviš? Da. Kaj pečen? E. Mila, gospod, ko je ovo radio? Ne zna on ništa, ne zna on komu glavu nosi. Pusti ga, pusti ga, reke, da mu nije sad. Bože, sad ću vaj, to je čudo. Reci onom što Australijom priča, oni dva su bila. Aj se osjeti cukar. Vidite. Je. Aj, aj vidiš. Evo, saj. Mi ćemo mada, gledaj. Aj se osjeti cukar. Je, gledaj. Je, bala Bog, odvorili smo ga ovde. Ovde smo ga. A paket su doli. Cukar. Ne, mislim, to on zna. Je, jebalo. To je to. Kura, daj sam u tripu. Rada Nin. Jeba, Bog, mate, Nina. Ne, ovdje su otvorili, nije da bi otvoren. Pa cukar. A zato je ne ide što je kad cukar. Ma mleko, kakvi mleko. Mleko nije za cukar, živite na ide. Prismilja. Kako ne dam trešku, jebate Bog, bleša Boga. To će mleko, jebate Bog. Ivor, ja mleka je cukar, neću to sol. Ajde, ovo se prima. Neće uputenje. Kad bi vam radio televizija Vojvodina dala 30.000 evra, koji biste biznis pokrenuli? Manekenka da budem. Još nešto ovako što biste investirali? Pa, ma, samo to. Samo to. A to će biti na televiziju? Ovo je tamo ovako anketa. Aha, važi. Važi. A na koje pro... Ej, ma, dađu vam. Dođu ti pitati gde ćeš na zimovanje. Ajde. Nigde. Dobro, hvala, čao. Ja se prodaje piletina? A, ne prodaje se, no. Ne prodaje se. Niko ne kupuje? Kupuje, ne kupuje, glavno se ne prodaje, ne smije se. Kolika je cena? A? Ne znam ja, kako da znam cenu kad se ne prodaje? A? To nije moje. A čije je ovo? A žive vage. Sam te... Koliko je piletina? Žive vage, je žive li ove 100 dinara? Ali pala malo cena? Pa pala je. Ali kupuju ljudi, jel traže piletina? Pa traže, ali nećemo od ovih. Demokrata, da su ovi, onda bi tražili. Ali se vi pašite da jedete? Ja? Što da splašim? Pa ja ću mrtvo da jedem, jebem se, plašim. Koga, stani, zašto da splašim? Šta je s vama, gospodje? De, plašim se. Ali se plašite ptiče gripa? Ptiče. Tihomir, jel ti se sviđa mašina? Jel znaš ti s tim raditi? Ajde da vam pokaži.
Bravo. Bravo. Dobro, dobro, pregrijat će se, čuješ? I to si sve napravio za sat vremena, kažeš? Da. Bravo. Bravo. Svaka čast. Bravo.